verujte mi, ja već 15 godina se bavim ovim poslom, zdravim životom, mislim zdravim životom. Učestvujemo u tome da se na neki način nacija edukuje oko zdravlja, a deca su najodanija i deca najbolje prihvataju mnogo više nego odrasli. I nekako volim, ali volim da radim sa decom. Drugari, hajmo malo izađite, brže! Pa gde ste me čoveče? Brže malo, drugari, hajmo! Čekaj, čoveče, pa nećete sve! Hajmo, drugari! Drugari, došli kod mene, brže! Pa čekaj, manekenu, ostanite, pa nećete čoveče! Pa dođite vamo! Drugari, gledajte mi si zdravo dete? Kako? I dobro, sad stanite, pamo majice, šta rade? Svi čuju temperaturu, leti se manje znojiš, štitu od alergija, tako? Jer ja, šta da više volite misli? Ajmo, Đule, uđi malo šta si se skupio čoveče. Đule, šta je povrće? Pod 1, paradajz, pod 2, zelena paprika, ili pod 3, jabuka. Jabuka. Bravo, Đole, jedan aplauz za Đole, molim vas. Đole, Ja sam zaista još uvek pod utiscima svog ovog dešavanja, pomešane su sve emocije i sreća, zadovoljstvo, ushićenje neko, zaista je sve izgledalo prelepo, vidim da su gosti zadovoljni, deca su takođe zadovoljne i to je nešto što je nama najbitnije i što nas motiviše i da radimo i dalje i još bolje i još lepše i da se pojavljujemo ponovo na Fashion Selection. Mi smo prikazali kolekciju, nazvali smo reviju Proleće, leto sreće. Nismo je ograničili vremenski na proleće, leto 2016. godine. Upravo iz tog razloga jer smo probukli par modela iz prethodnih sezona. Inače nam je naš stil i način rada takav da radimo različite, pružamo velike mogućnosti kombinovanja različitih modela i iz sezone u sezonu kolekcija prosto se nadovezuje i nadograđuje na ono prethodno. Trudimo se da taj od malena razvijemo kod dece osjećaj za stil, osjećaj za lepo, osjećaj za jedinstveno i negde drugačije u odnosu na ono što se inače nudi na tržištu. Videli ste sav ovaj šarm, videli ste naše originalne marince, naša kolekcija Proleće, leto 2016. donosi jedan buntovnički stil, energiju, sportski duh, dinamični stil kao filozofiju života. Ono što posebno odlikuje našu kolekciju Proleće, leto 2016. je ta veselost u bojama, šarolikost, sloboda, povoljan odnos visokog kvaliteta, italijanskog dizajna, detalja, mode, a sve to u odnosu na pravi odnos tog kvaliteta i cena.
Mi smo postali deo odrastanja, postali smo deo porodice. Videli ste Original Marines, uživajte u slobodi, uživajte u Original Marinesu. Utisci su pozitivni, naravno. Mi smo večeras predstavili kolekciju Proleće-leto 2016. Konkretno kolekcija broji preko 300 modela, ali smo mi napravili najuži izbor kako bismo mogli da prikažemo teksture, boje i materijale koje smo koristili. Kao što ste mogli da vidite, boje koje dominiraju su kod devojčica konkretno pink i bela, a kod dečaka plava i zelena.